Vama je 2022. godina donela lepe stvari, blizančiće. Tako je. Kada je sumirate, kakva je bila? Turbulentna. Da. Pa, istina je, baš na početku godine smo saznali da nosimo blizance i nekako cela ova godina sve se vrtelo oko toga. Što se tiče priprema i svega i drago mi je što smo u ovoj jednoj godini stvarno završili mnogo stvari. Ivana, da li Petar menja pelene? Da li menjaš pelene? Ne. Zbog čega? Pa, ne menjam pelene, ali radim svašta nešto drugo. Da. Kupam, ponekad presvučem, dežuram noću. E, to je najbitnije. Što ćemo priznati jeste malo teži posao nego obično menjanje pelena. Tako da ih spašavam, žene spašavam noću, ja sam onaj dežurni požar, dok one spavaju. A onda su one prva smena, jutarnja. Da, imamo smene. Radimo pošto nas ima puno. U firmi. Da, stvarno imamo veliku pomoć i onda se svi nekako menjamo. Što kaže Petar, mislim nije ni potrebno da menja pelene, sasvim je dovoljno to što noću dežura. Koliko znam, da. Nema potrebe. Stvarno je taj san nekako najbitniji da bismo svi mogli da izguramo dan, jer tu je i stari sin i oko njega ima dosta obaveza, ali nekako fino mi to guramo, da tako kažem. Pa trenutno, posljednje 3-4 dana, iskreno, da, sam neispavana, ali sam ja kriva zbog toga, zato što sam navikla zbog opisa našeg posla da malo duže sedim noću i nekako mi prija da malo uživam kad se svi uspavaju, kad je tišina, ali generalno da, uspevam da se naspavam, klinci su super, lepo spavaju noću, što je najbitnije. I taj jedan obrok, nema grčeva. I taj, samo da kažem, i taj jedan obrok koji imaju noću, stvarno on to završi i onda nekako uspem da spojim i to mi je baš onako, baš mi je značajno. A na koga liče? Pa, pošto su svi da Vujadin liči na Petra, sad je čini mi se 2-1, pošto svi kažu da blizanci liče na mene, na našu porodicu. Koliko vas promenit će u Pa, meni baš i nije. Situacija je ista kao sa prvim detetom. Da. Ja radim, putujem, više su oko njih Ivana, naši roditelji, a generalno smo navikli. I napravili smo finu pauzu. Ovaj stari sin je 6 godina, ovaj stariji od njih, tako da, tamo smo malo, što se kaže, ponovo krenuli da momkujemo i da živimo, da kažem, onako rasterećeno, da, slobodnije, onda došlo do toga da su došli na nekako u pravo vreme. Kako se stariji sin snalazi sa njima? Je li ima ljubav? E, to pitaju svi. To je baš često, mislim, najčešće pitanje kako je prihvatio on. Pa ja ne znam, malo reći da smo stvarno... Mi smo pojeli, mislim, da budemo iskreni. Bili smo, kao i svaki roditelj, pozivamo da će biti toga. Znači, čak smo čuli priču da stari brat umeri sestra i da udare bebicu. A on je nešto je naš, bit će sad je naš, da ga hvalim. Stvarno je to prihvatio... Fenomenalno, baš smo onako ponosni. Možda bolje ne može biti. I prihvatio je i moju trudnoću i što ne mogu sa njim da idem svuda, što ne mogu da se igram. Nekako baš je to onako zrelo prihvatio i njih isto, baš ih voli. Mislim, ne postoji da jutro ili noć kad se ide na spavanje ili kad ustane da ih ne poljubi kad dođe iz vrtića. Baš je onako nekako pažnje. Možda baš ta razlika neka u godinama, znaš, već je veliki. Da. Taj nesrazmeren odnos sad u porodici, toliko muškaraca na ženu. Pitajte moju ženu. Se već plašiš kako će to biti? Kako će vas nama? Pa svi kažu, mišljenja su podeljene. Ili ću biti čuvana kao princeza ili vidjet ćemo šta će biti ovaj. Trudit ćemo se bude ovo prvo. Da. Ja se nadam da će biti ovo prvo. Pa, šta da vam kažem? Prvi sin je stvarno divan i nekako, mislim, ne razmišljam o tome. Bitno mi je da su živi i zdravi, da eto mi svi smo tu, da ih izguramo, da porastu i nekako mi je to najbitnije. A sad ono čerka, jel ima te želje, ko ima tu veću želju da dobije žensko dete? Pa čekajmo. Da, neka se ova žena malo oporavi. Pa moj otac recimo celo života priča kako je hteo da ima žensko dete i negde krećem da ga razumem. Mi smo muškarci definitivno vezani za majke, mislim, nije to sad slučaj svuda, ali u mojoj porodici, familiji, definitivno jeste. Tako da ako su oni na mene ne mogu razera,
blago si ga Ivani. Da. Biće dobro. Tako da, a što se tiče ćerkice, pa ne znam što više o tome. Kažu ljudi, ja mislim da je kažu ljudi, lepo vam ide, nemojte vas slaviti. Jedna sad možda i treba da nastavimo ovim stopom. Da, vidjet ćemo. Pa se širimo. Ne, ja mislim da je stvarno dosta. Mi iskreno nismo imali u planu ni troje dece. Uvijek smo nekako pričali o tome, Petar ima brata, ja imam sestru rođenu i bilo nam je, voleli smo da imamo dvoje dece. Sudbina je rekla nešto drugačije i eto, hvala dragom Bogu na tom daru. Stvarno smo srećni i zahvalni. Možda svojima kaže i četvrti. Tako da, za sada uživamo u tri sina. Upravo, s obzirom kako ti izgledaš posle svake trudnoće, znači ono kao posle ti možeš... Posle svake kao da... Pa dobro, dvije. Dobre. Možeš svakako, ono, bar na da dvije rađeš, godine da rađeš. Da, da. Kažu svi, jao, Bože, nikad lepše nisi izgledala, kao češće da rađeš. Hvala ti, Pa, znaš šta, imala sam loše iskustvo u prvoj trudnoći i puno sam se bila ugojela i dugo sam se borila sa viškom kilograma. Mislim, i tu sam brzo skinula, radila sam na tome, zato što baš sam po tom pitanju disciplinovana, tako sam bila i sada. I jedva sam čekala, pošto je baš bio onako, da kažem, veliki teret, jedva sam čekala da se ispraznim i vodim računa o ishrani, jedva čekam da se vratim i treningu i hvala puno na komplimentima. A koje straže radite? Pa isti smo, ja mislim. U zavisnosti od situacije i ko je prisutan tu, u kojoj situaciji. Ja se trudim da mama bude stroži, ali eto, zavisi od situacije. Mama je sad malo slaba na prvog sina, pa onda tako balansiram. Ja sam ga uzeo pod svoje. Da. Ajde, neka bude da se možda malo strožije trenutno. Trenutno ja, da. Gdje se oni bave bebama, što je logično. Hvala. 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 Hvala.